Senti je obnovljena i svečano otvorena mala sefarska sinagoga nakon rekonstrukcije koja je počela 2020. godine. U njenu obnovu uloženo je 82 miliona dinara, odnosno gotovo 700.000 evra. Veliki deo sredstava obezbedila je Republika Mađarska, dok je 15% ovog iznosa dala lokalna samouprava Senta. Šojnoš, a holokaust mijot. Posle holokausta i Jevreja više nema u našem okruženju, ali ova zgrada podignuta je sa ciljem da nacije koje žive ovde imaju mogućnost za kulturno izdržavanje. Možeš kulturalno selo kod Sulgar, Mađaroknog, Serbeknog, Barki, neko kikitelne. Moram da kažem da sam fasciniran jer je ova zgrada koja ima posebno zračenje, ima jedan poseban kvalitet i mislim da će Senčani sa ovom zgradom dobiti jedan izuzetan kulturni ili ako ćete multifunkcionalni prostor gde će se moći organizovati različita kulturna dešavanja, konferencije. Mislim da je veliko obogaćenje za sve nas. Ovo će biti galerija, prvenstveno jedan mali deo će pokazati istorijat jevrejstva u Senti, a veći deo će biti galerija i mislimo da sa time ćemo osloboditi muzej, znači tamo više neće postati galerija, samo će biti muzej. Sakralni objekat ima 400 metara kvadratnih. Obnovljeni su njegova unutrašnjost, fasada, krov, uređen je prostor oko zgrade i napravljena je nova ograda. U saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture u Subotici, spoljašnja sinagoga vraćena je u prvobitno stanje. Svaki ovakav jedan neki objekat u suštini pokazuje neki skok, neku parabolu iz prošlosti, vraća se nazad i pokazuje ono dobro i ono lepo što je bilo u prošlosti koje mi treba da baštinimo i da nastavimo. Ovo je prelepi objekat koji će služiti za kulturne potrebe, za obrazovne potrebe, Sente, mislim i šire, i to je za pozdravljanje. I ovo je novi život stare sinagoge koja je bila jedna od stubova ortodoksije, odnosno ortodoksnog jevrejstva u Senti, a i u bivšoj Jugoslaviji. Iz Sente potiče porodica moje bake. Ona je bila Fischer, pa Halas i ovde je odrasla. Znači, moja vezanost za Sento, a ja sam opet odrastao uz baku i jako sam je voleo, tako da je Senta meni odavno u srcu. Ovu sinagogu sam poslednji put video pre otprilike 4 godine kad smo snimali jednu dokumentarnu emisiju i bila je u jako lošem stanju i bilo mi je jako teško. Danas sam ozaren srećom kada vidim sinagogu potpuno obnovljenu u jednom fantastičnom svetlu i mislim da ne postoji veća sreća ni za Jevreje, ni za ljude iz Sente od ovog objekta koji je obnovljen i mislim da će se ovde događati jako lepe stvari u budućnosti. Mala sefarska sinagoga podignuta je pre skoro više od jednog veka, tačnije 1928. godine. U to vreme u Senti je živelo 1500 Jevreja. Sinagoga ima galeriju i muzej, te će imati kulturno umetničku namenu. Ovdje će se čuvati uspomene na Jevreje koji su nekada živjeli u Senti, poručuje predsjednik opštine Senta Cegledi. Vodostaj Tise u manjem opadanju sa tendencijom stagnacije i manje kolebanja naredna 4 dana. Stanje vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 228 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 15,1 stepeni Celzijusa. Slabu kišu sa jakom grmljavinom i pljuskom tokom popodnevnih časova meteorolozi najavljuju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 14 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 21 stepen. Duvat će istočni vetar jačine do 24 km na čas, a pritisak će biti ispod normale. Vlažnost vazduha iznosit će 90%. Intenzitet UV zračenja bit će visok i dostići će vrednost 6 UV indeksa. Biometeorološka situacija bit će relativno nepovoljna za većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje astmatičarima i osobama sa hipertenzijom. Neraspoloženje, reumatski bolovi i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje dodatna pažnja.